Evo nas u novoj partiji, ja sam bijeli D4. Vježbam i dalje D5. Znači, neće biti ništa od onog što sam mislio. Džobava sistem. Ajde ovako. Malo originalne igre. Da vidim kako se snalazi. Kako nam se snalazi Ibrahim. Sad možda H3. Ne da mu skakač G4 i na E5. Ajde dama D2. Da uzemo tog lovca. Pa na F5 uzmemo i kralj na... Vidjet ćemo sad, možda LD6 odmah. Ajde tako. Pa sad ćemo skakač na B5. Of, šta ja ne vidim. Pa šta ja ne vidim kragu. Aj, ovo je šta nisam vidio. Dobro, sad mu visi ovaj. Možda to i ne ispadne tako loše. 2, 4, 6. Imamo ovog slobodnjaka. Držimo ovu točku. Imamo lovački par, to je važno. Sad da vidimo kako će onda igra. Kako će da igra u toj poziciji. Ja prijetim je L5. Aha, vratio se. Vratio se. Sada... Aha, visi mi ovaj. Dobro. Braniti ćemo ga. Pa ništa, LD3, maknem kralja na crno polje. To pa na jedan, pa stojim bolje, čak možda i dosta bolje. Tako bi ja rekao. Ovo je vrlo jak u potencijalu. Dobro, šta, ne prijeti ništa. Ja mogu tu LD3. Ovo je branjen. To je važno. Dobro, sve je pod kontrolom. Idemo na B5. Sa nekim prijetnjama, pa ne znam. Ovo ne mogu. Lovac C7 ne mogu, ali mogu. Što je na skakač D7? To mogu i natrka, kompletno. Njemu ovaj skakač tu stoji malo glupo. Ajde tu. Prijeti meni C7, vidio je. Ajde tu. Možda mogu i ovaj topa. Tu. Tu.
Pa to. 7 na F6. Aha. Šta prijeti? Ne prijeti ništa. Ajde, mi ćemo tu. Ili da... Ajde, mi ćemo tu. Napadam na C5. Sada. Ne mogu skakat će F2. A4. Što će on to? A4. Pozit ćemo tu pišaka. Dobro. Sada da se ovako se vratim tu i potjeram ga. Ja trošim vrijeme, u stvari previše. Da je top F1, nikad se ne zna. Ovo mi je vrlo jak. Tu ne može da prismrdi. Za sad. Pa dobro, nije loše, ne stajem loše. Šta bi on to? Ako bi on to mogao, onda nisam nešto dobro igrao. Ajde, onda ćemo ovako uzeti. Sada to, pa ćemo uzeti ovoga. Sad su mi dva pišaka u centru, vrlo jaka. I sad kralj C3, na to B8. Gdje bi on? Gdje će on? Na G6. Idemo gore. Idemo gore. Ne damo ovog skakača da igra. Znači, kralj u centru i proguram pišake ako uspijem izmijeniti ovog skakača. Sad sam ovog i obranio. Dobro, to je to. To je to i sada... Pa idemo tu. Brzo. Ajmo tu. Sad ovo je samo po sebi, ja? A da, to je to sad. Idemo po onog tamo, ajde šah, da smanjimo buku, fino.